I 10 ljudi, dobrodošli u moj novi video. Da sam novi epizoda kao uvijek ljudi. Danas je došao update, ljudi vidite, kupio sam skin za nju. A da vidimo kakav je novi Daryl. Snajte. A, vrate, ružanje, fuj bre. Pre mi se sviđa onaj Daryl, prošlo, pogledajte ovaj kakav je. Došli su i gadgetsi. Možemo početi da otvaramo kutije. Imamo 2 mega boksa. Ajmo da počnemo. Tik, ništa. Opa, stavite. Dobili smo za Nitu. Opa, dobili smo već za Nitu. Bruto, što je ovo? Krov, super, dajem samo za krova. To mi treba. Dobro je. Tara, ništa. Daryl, ništa. Ins. Tik, pen. Tik, šta ćemo za Fika? Ajde, Piper možda prođe, ali Fik ne. Penny, Bibi, ništa. Colt, Taran, ništa. Penny, Dynamite. Barley, ništa. Colt, Daryl, ništa. Brock, Rosa, 5 gemova, super. Ims, 8-bit. Ajde, šta lodim ideš? Penny, Piper, ništa. Tik, Ims, da vidimo samo kako je. Yes, dobili smo Star Power za Ninku. Ajmo dalje. Ništa. Star Power za Shelly, ljudi. 2 Star Powera. Opa, za Nitu Star Power dobio sam loot. Zanite, ljudi. A ja, ljudi. Ja mi verujem da sam dobio već 3 Star Powera. Max! Say what? Maxa sam dobio. Evo brzo da završimo ovaj pack opening. Ne mogu da verujem, ljudi, Max. Ajmo zaliti kutiju 7. Evo ga novi brawler. Jackie. Yes, dobili smo i nju. 20 token dolara, super. Dalje. I za Maxa smo dobili pojene. A ništa, stanite, ne mogu da verujem. 3 game, ok. I zadnji. Daj Bože nešto dobro, molim te. 6! Ljudi, 6! A mislim da je gadgets. Stanite, ljudi. Gadget! Za Franka, ljudi, idemo bre. Ne mogu da verujem. Dobili smo za Shelly 2 Star Powera. Dobili smo za Franka gadget. Za Nitu oba Star Powera. I Maxa, ljudi. I ovu. Šta si ja želim, brate? Ovo je predobro otvaranje. Bolje nego prošlo. Samo da upgrademo sad sve. Da možemo nekog da upgrademo. Jeste mi puno mi da želim. Ja mogu da kupim u shopu možda neki. Stavim to da kupim. Stavim je tu. Ne mogu da verujem, ljudi. Ja drhtim bukvalno. Ajmo Dynamite kada upgradamo i nećemo mi više nikoga upgradati. Ali ne mogu da verujem da smo dobili Maxa. Idemo, ljudi. Treće otvaranje sigurno dobijamo Leona. Ste spremni, ljudi, za još malo pa ćemo sljedeći video. Ako niste pogledali ovaj... Stavite da koncentrišemo muziku. Ako niste dobili već jednom notifikaciju, sada pogledajte, imate live, pogledate od
15 minuta. Dobar je bio live. Slobodno pogledajte. A do tada, do sljedećeg viđenja.